sve je bilo otprilike novo za mene. Način funkcionisanja biblioteke i fakulteta, ali imali smo tutorku koja nam je pomagala, koja nas je upućivala u sve. Prva 2 dana smo imali orijentacione časove, tako da smo se brzo navikli na sve. Sa profesorima smo isto dobro stupili u kontakt. Uslovi kao takvi na fakultetu bili su višestruko bolji nego kod mene u Beogradu, ali bilo je malo teško što sam živio 40 km daleko. Sam fakultet je odlično organizovan u smislu da se od samog početka znalo kako izgleda seminar, kako izgleda predavanje, kako izgleda sam ispit. Nema toliko puno gradiva, ali se uči detaljno i studenti zaista imaju na raspolaganju dosta vremena za sve i za slobodne aktivnosti i da se posvete fakultetu. Boravak u Nemačkoj je za mene bio jedno veliko iskustvo. Tek sada i počinjem da uviđam koliko mi je značio taj boravak tamo i koliko sam zapravo napredovala. Pa, znači, kao što sam rekla, mislim da sam napredovala, tako da u svakom slučaju imala dobar uticaj. I dobila sam sada i nove ciljeve, nove želje, ako prvo da se ponovo prijavim tamo možda za master stipendiju. Ovako na ličnom planu mnogo mi je značilo što sam 5 meseci proveo u stranoj zemlji i to je baš bilo značajno iskustvo za mene. Ovako na profesionalnom planu sam sa ranije želje da postanem profesor nemačke književnosti prešao na to da postanem prevodilac. Ponela sam dosta knjiga koje sam uzela vezano za samu germanistiku, ali sam pronašla i ovako neke romane koje čekam za leto kada prođu ispiti. Šta znam, postala sam dosta samostalnija, tako da naučila sam da se snalazim dosta u raznim situacijama. Ono što će mi svakako nedostajati jeste ta sama organizacija fakulteta. Donela sam puno knjiga i postera, stekla sam mnogo više samopouzdanja, pošto sam poboljšala i svoj nemački jezik i svoje znanje o Nemačkoj i jako mi nedostaje ta atmosfera iz Nemačke koja je jako pozitivna. Ne mogu tačno da tvrdim, ali posle ovog mog iskustva u Nemačkoj preporučila bih svakom da se tamo prijavi, zato što se potvrdila moja pretpostavka o Nemačkoj, da je jako organizovana zemlja i uređena i mislim da je jako dobra za studiranje. U svakom slučaju isplati se da se ode bilo u Nemačku ili Austriju na studije, razmene, jer tako se najbolje uči taj živi jezik. Zaista bih preporučila svakom studentu da se konkuriše za DAAD stipendiju, da pokaže volju, da se upusti zaista u jednu takvu avanturu, da kažem, jer je iskustvo fenomenalno. Pozna se mnogo ljudi, napreduje se dosta, utiče dosta, dakle, i na kasnije, da kažem, na karijeru uopšte.